Aktia. Акция. Акция. Može, ajde, tišina, ajde sad idemo. Iz prve. I... Akcija. Ček, ček, ček. Da se ne došlo do žabuni. Akcija. Kako ti seriš? Neću da se raspravljam. Umri, svi vi panduri ste isti. Dosta mi je ubio mamu. Fak, mamu, nije mamu, nije mamu. Brata je jebeno. Ništa. I akcija. Reci da se op... Šta? Znamo ne. Udjavio. Ništa, idemo ponovno. I akcija. Reci da se odjavio tog debila, tog direktora. Dragi, otpuno ti ko mrtav čaj. Zabite se. Thank you.
njega ono zazebavat ne može nam bilo šta, bilo šta mu iskada, maš iskada. Gdje ćeš ti, alo? Alo, kaj je? Jebote, ovo ti ko da pakuješ, ko da... Nemo s tobom, brad. Gle, ovo, gdje, ovaj, ko nema sifilis, pa da niko ne sazna, znaš ja, doktor. Gle se. Šta je? Čekaj, ljepi, zemu smo ovaj. I... Akcija! Ma kakav grad, čovječe Boži, idi bježi! Očerala sam ga da radi! Otkako je popio onaj mozak u novinama, ništa u kuću da unese. Šta je popio? Akcija! Ništa! Kako ništa? Evo ti tako, pusti me čovječe, Bože, sad će mi poslao će mi tuci. Srbi me našao. Gdje su srbi? Lijevo, a to je desno. Ti ćeš meni to poslao. Nisam, ja bih mi. On je mene držao u šaci sa tom kasetom. On će, on je pravi mostrumba, on sigurno zna šta ti ja sad pričam. To su gluposti. A mi smo da trebao maket to uspa stati ja. Tamo. Nije? Ja. E, Račiću, bio sam kod bivšeg inspektora. Da, da. E, slušaj, upleten je čovjek u više slučajeva, znači... E, bi ga ovo ne valja. I akcija. Pedečino jedna.